U vrtiću Eci Peci Pec ni jedan dan nije isti. Svakog dana osmišljavaju različite radionice i aktivnosti kako bi mališanima vreme što brže i što lepše prošlo. Ovoga puta zatekli smo ih kako se bave nekim vrlo kreativnim stvarima. Naime, oslikavali su jesen. Čuli ste šta mališani kažu o tome koliko vole da crtaju, a sad razgovaramo i sa vaspitačima da ih pitamo otkud sve te lepe ideje. Koje sve boje vidite ovde na ovom drvetu? Brown, bravo. Dalje, neku odeću je ovo drvo imalo zelenu odeću, a sad? Prasići kako skupljaju opalo lišće. Vi kao pedagog recite nam otkud sve te lepe ideje. Ovako, mi sa decom radimo, svake nedelje pravimo teme određene. Ove nedelje se nas zatekli sa temom jesen. Veoma je bitno da, pogotovo sa mlađim uzrastom, bude što više kreativnosti u radu, da se radi kroz igru, kroz eto, likovne aktivnosti, razne tehnike, slikanje prstićima, onda duvanje raznih boja cevčicama, slikanje sa raznim bojama koje uglavnom da bude što više interesantno i kreativno za decu, nije bitno neki cilj, da iskažu ona svoje osjećanja, svoje emocije, neka deca suviše i brzo završe to crtanje, vide se da nemaju strpljenja ili neka baš uživaju u tome. Može što više i da se iskaže taj talenat kroz rad sa decom, to je veoma bitno za mlađi uzrast. Važno je da stalno budu neke slikovnice, različite pričice, pesmice, da bi što više dočarali taj rad koji radimo sa njima. Koliko mališani učestvuju u svim tim aktivnostima? Kako se snalaze? Pa uglavnom učestvuju, sad zavisi od teme koje priredimo i koliko materijala ispremo. Što više da bude šarenila, što više inovacije u radu, to im je interesantnije. I šta si ti tu nacrtala? List. A kada pada lišće? Kad jesen bude. A šta je to jesen? Znači, sve pada lišće. Maša, šta si ti danas slikala? Drvo. Kakvo drvo? Bilo je žuto i crveno. A zašto žuto? Zašto nije zeleno? Zato što nije zeleno boje imalo. A kada je drveće žuto? Do... Dok drvo poraste. A kada lišće požuti i zašto ono pada? Ne znam. Nije možda u jesen? Da. A šta je to jesen? To je zima. Pa šta radimo kad je jesen? Grudujemo se. A šta radimo kad je zima? Grudujemo se. A šta je to jesen? Kad pada lišće. Uh-huh. A reci mi, jer ti voliš da crtaš? Da. A šta najviš? Lišće. Lišće, koje je tvoje omiljeno godišnje doba? Zima. Zašto baš zima? To što tad ima snijega. I šta radimo kad ima puno snega? Onda se grudimo. I šta još? Damo snežko veliće. Osim likovne radionice, vaspitači u vrtiću Eci Peci Pec za decu organizuju i prave dramske radionice, što mališane posebno raduje. Mi najčešće praktikujemo dramske igre koje su u vidu dijaloga ili pesme, gde deca zajedno u grupi uče tekst, razmenjuju tekst i na taj način dosta se doprinosi socijalizaciji deteta, dete se oslobađa stege, priprema za javni nastup i uživa u tome što radi. Vrlo lako se pamte tekstovi na taj način i deca samo uživaju u tome da ponavljaju tekst. U jesen, kasu, listić, šut, vreme.
dalek put, kako se listić njiše kad pada. Vetar je... I padale su kiše. Dok je listić šaputao, neću se vratiti više.